pozdrav za sve koji pratite Srpsku televiziju, emisiju Ogledalo, ovaj put iz Budve. A povod za naš dolazak u Budvu jeste susret sa književnicom Radmilom Knežević, koja se pored pisanja priča i pjesama za djecu bavi režiranjem pozorišnih predstava. Ona naime vodi dramski studio za djecu u Budvi već 15 godina. Njena djela zastupljene su u mnogim antologijama i udžbenicima. Njene priče i drame za djecu su nagrađivane više puta, a inicijator je prvog festivala za dječiju književnost gdje se bavi promocijom dječije književnosti. I sve to nije dovoljen razlog da bude zastupljenija u medijima. To je ukratko i bio povod da ovo izdanje emisije Ogledalo posvetimo upravo tim temama i razgovoru sa njom. Dakle, moja gošća je Radmila Knežević. Radmila, dobrodošla. Bolje vas našla. Radmila, vi ste član Udruženja književnika Crne Gore, kao i više književnih i dramskih udruženja. Da. Kakav je po vašem mišljenju status književnih stvaralaca u Crnoj Gori? I da li mislite da su vrijedni stvaraoci u Crnoj Gori zastupljeni u medijima dovoljno? Što se samog statusa književnih umetnika, književnika u Crnoj Gori tiče, mogli bi se reći da su i zastupljeni i nisu. U stvari, zavisi, jel? Kao i u ostalom mnogobrojne stvari koje se dešavaju u Crnoj Gori, tako i književnost je marginalizowana kao i ostale vrste umjetnosti u odnosu na dnevno-političke događaje s kojima se svakodnevno susrećemo i naravno da bi svaka vrsta umjetnosti, ne samo književnost, a književnost posebno trebala da ima više veći prostor, da joj se pruži veći prostor, ali ne samo u smislu da određene književne grupe i određeni pripadnici nekih književnih udruženja i ideolozi, misli i ideja koje su onako prilično zastupljene poslednjih godina. Dakle, ne samo oni, već da se čuje glas šire javnosti, da se čuje glas drugih ljudi koji takođe pišu. Nažalost, živimo u vremenu kada uglavnom oni ljudi koji su kvalitetni nisu i zastupljeni. To je problem u... Problem je marketinške prirode, partijske prirode, čegovičke prirode. Dakle, imate uvek određeni broj ljudi koji je zastupljen i onda se vrte samo jedne iste ličnosti. Pratimo njihovo stvaralaštvo, pratimo ono što oni rade, a toliko ima divnih ljudi. A šta je sa mnogim drugima koji su takođe stvaraju, ali su očigledno nepodobni? Pa da, verovatno im nije dat prostor ili ne znam, taj marketing je, i sami znate koliko je on bitan u svemu tome. Smatram da ljudi, bez obzira na različite stavove i na različite mišljenje, treba podjednako da budu zastupljeni svuda, jer u ostalom kako ćemo stvoriti ono čemu težimo, demokratsko društvo, ako naravno nismo svi zastupljeni, ako se ne čuju različite ideje. Tako da, u stvari, ta različitost ideja čini i kvalitet samog tog kulturnog miljeja i same te kulturne klime. Umetnosti postoji zato da bi neko sa jednom idejom suprotstavio se nekoj osobi sa drugom idejom, jedna osoba sa jednim viđenjem stvarnosti da bi se suprotstavila, odnosno da bi imali sad recimo različito viđenje stvarnosti. Ne treba svi da razmišljamo isto. Umetnost je jedna paleta različitih vidova jednog istog cveta recimo sad. Znači ne moramo svi isto da posmatramo stvari. Iz toga treba biti više, treba biti zastupljen podjednako i dati svima podjednak prostor. Evo sad je Udruženje književnika Crne Gore ponovo se aktiviralo, obnovila se ta, ponovo je bila skupština, izabran je novi predsednik i tako dalje, novo rukovodstvo, tako da se nadam da će i oni biti zastupljeni u medijima u Crnoj Gori isto onoliko koliko su i druga udruženja, druge organizacije ili neki drugi ljudi zastupljeni. Pa upravo sam to htjela i da poentiram. Čini se da su pojedini književni stvaraoci u Crnoj Gori prije svega jezički nepodobni. A kad su jezički nepodobni, onda su samim tim i politički nepodobni. Koliko je država takvim uplitanjem zapravo deformisala savremenu književnu scenu? I zašto je na udaru nacionalno nasleđe, po vašem mišljenju? Pa ja mislim da je to veliki, ako je tako, onda je to veliki hendikep, jer mislim da, naravno, i sami smo definisali u školi jezik kao
crnogorsko-srpsko-hrvatsko-bosanski, znači da bi onda stoga svi trebali da budemo zastupljeni i da to, znači, jezik ne bi trebao da predstavlja nikakvu barijeru. Umetnosti ne služi da bi stvarala barijere, umetnost služi da bi se ljudi razumeli i da bi imali, znači, da bi otvarali jedni drugima vidike, a ne da bi se usko zatvarali. Taj problem zatvorenosti umetnosti je prisutan, naročito na ovim prostorima, dakle, ali ja se nadam da će se vremenom to promeniti, jer nikome nije u interesu, naravno, da bude začauren i da onako bude u svojoj školjki i da nema informacije sa strane, da nema priliva novih ljudi, novih, znači, ideja, novih misli. Tako da, ja se iskreno nadam da ukoliko ostane začaurenost, da to naravno neće biti dobro i da je potrebno, da će ljudi sami vremenom shvatiti da to ničemu ne vodi. Porazgovaramo malo o vašem stvaralaštvu. Napomenuh već u samom uvodu da vodite dramski studio za djecu i omladinu u Budvi, već 15 godina. Dakle, iza vas stoji zaista dugotrajni trud i rad. Zdravlje jednog društva zavisi uglavnom i najviše u stvari od pravilnog razvoja djece i omladine. Koliko naše društvo u tom smislu obavlja dobro svoj zadatak? Da li su stvoreni uslovi za pravilan i zdrav razvoj djece? Ja se bavim tom glumom, dakle, edukujem decu, imam dramski, otvorila sam pre 10 godina, sam zvanično registrovala, radila sam prethodno u školi Stefan Mitru Ljubiša, vodila dramski studio, zatim sam to sama registrovala kao nevladinu organizaciju i to je svojevrsna školica glume, jel, gde deca uče kako da glume, kako da se taj scenski nastup, dikciju, zatim razne vrste drugih recitovanje, scenski pokret i tako dalje. Dakle, ja sam sve ono što sam kao neko koji je završio Akademiju dramskih umetnosti, sve ono što sam tamo naučila, ja sam to svela na dečiji nivo i sada to prenosim deci koja želi da upišu glumu. I zaista sam zadovoljna onim što radim. Imam sreću da radim ono što volim, jer sam uspela da spojim tu neku moju želju kao da budem neki profesor i tu želju za glumom i da to prenesem mlađim generacijama. I to je jedna ovako velika, meni to predstavlja zadovoljstvo, a pokazalo se kao izuzetno dobrim, pošto su mnoga deca iz dramskog studija upisala kasnije glumu Akademije umetnosti, ne samo na Cetinju, nego i dalje u Novom Sadu, Beogradu. Mnogi su završili, mnoge već gledamo u serijama kao što su Budva napijeni od mora i tako dalje, znači raznim drugim. I ponosna sam na taj svoj rad i ponosna sam kad tako neko dete, jer sad je već prošao određeni period tog mog rada i sad već može da se vidi gde je to u stvari, da se valorizuje i da se vidi šta sam ja to u stvari uradila. I onda kad recimo tako dobijete poruku od jedne devojčice tipa kao Radmila, hvala ti za sve što si uradila za mene, a onda je pritom završila glumu, onda shvatite da ste u stvari mnogo uradili, neka vas jedno dete pamti, već ste mnogo uradili, a kamoli, znači, čitave generacije, još plus i da nešto urade. Dakle, ja sam zadovoljna tim svojim radom i smatram da kad sam otvorila dramski studiju, tih dramskih studija u Crnoj Gori nije bilo. To je jedan od prvih dramskih studija u Crnoj Gori. Danas imate mnogobrojne glumce koji se bave, imaju te neke svoje radionice, školice, glume, nevladine organizacije itd. I to je sada zastupljeno i na tome se više radi. Tada kad sam ja počinjala, toga skoro da i nije bilo. To nam u stvari govori o tome da se dosta toga i promenilo, jel? Naravno pozitivno. Mi, nažalost, nemamo na nivou države neku određenu strategiju za taj razvoj deteta. Da, jeste i deteta. Tako da svako radi onako kako ume i onako koliko voli. Znači, ne postoji nešto što bi nas objedinilo, što bi nas ovako sve, gde bi mi mogli da napravimo jedan plan, dugoročni plan, gde bi znali kako da uskladimo sve ono što radimo sa tim planom, jel, i da to bude, naravno, znači,
društvo, ali isključivo u korist dece. Znači da nema nikakav prizvuk i nikakvu primesu sa strane i nikakve lične interese i tako dalje, nego da se jednostavno svi ljudi koji se bave decom i koji žele da rade za decu i sa decom, da se oni uključe zajedno i da svi zajedno nešto uradimo. Koliko društvo stvara ozbiljne pretpostavke za, kad kažem, zdrav razvoj, mislim na kulturni, obrazovni, mentalni, moralni razvoj djece. Recimo, mass media, internet danas imaju zaista veliku ulogu u tom procesu. Kakav je uticaj tih, po vašem mišljenju, crnogorskih mass media i interneta u tom procesu, na djecu? Da, mi sa jedne strane, deca su nam, da sad ne ponavljam onu priču koju svi ponavljaju, da su deca zaokupljene internetom. Da je to, mislim, već onako toliko uzelo maha da vas oni ne čuju kad ih zovete ili kad im nešto kažete. Oni su non-stop na internetu, Twitteru, ono, Facebooku i tako dalje. Laptop, računar, ili onim tabletima, jeste, ili telefonima. Jeste, to je non-stop, onako palčevi su im malte ne porasli. Tako da, znači, ali to je savremeno doba, oni žive skroz drugačije od onog perioda kad smo mi bili deci, kako smo mi živeli, i to je donekle im se treba prilagoditi u tom smislu. Znači, ali ja naravno nisam protiv toga. Jesam da oni provode sve vreme da su na tom internetu, recimo, ali nisam protiv toga. Međutim, mi kao društvo ništa nismo uradili da njima ponudimo neku drugu alternativu. U tome je problem. Znači, nije samo sad ćemo mi da se borimo protiv toga. Pa dobro, borit ćemo se, ali na koji način? Mislim, znači, ne treba uvek samo da se borite protiv nečega. Treba da imate svoju alternativu koju nudite. Znači, to je pravo rešenje za ako nešto želite da pobedite. Jer, mislim, ako se sad uhvatimo u kolo sa tim problemom koji imamo kod deca, jel, onda smo možda negde i unapred izgubili bitku, jer to je toliko jako, ti mass mediji i sve to, da ne znam šta bi trebalo da se desi da kada bi se uhvatili u koštac s tim, šta bi trebalo da se desi da bi mi pobedili. Zato ne treba da pobeđujemo, da to stvaramo kao neke sad rivale od toga, već treba da sami izmislimo svoju priču kojom ćemo privući omladinu i decu. A to je zaista teško. Sad opet da bi vi tako nešto radili, opet morate da se približite savremenim tokovima, tom internetu, tim svim čudima koja su zastupljena. Opet sa druge strane, ta javna glasila, dakle, televizija i tako dalje, mislim, to je zaista zabrinjavajuće kakve, šta oni nude. Kakve formate, šta, jeste, da? Koliko oni nova reality kultura, znači, ima. To je zaista. Maloljetnik. Dakle, za te neke nemam komentar. Zaista, mislim, tu bih sad i razne neke izraze rekla, ali ne želim to da spominjem. Tako da je to zabrinjavajuće, ne postoji taj neki obrazovni program, školski program, neke emisije koje bi oni gledali da se edukuju, da se obrazuju. Verujte mi, znači, ne može, sve može da prođe kod dece. Oni imaju taj mozak koji se formira, jel? Sve može da prođe kod njih ako se dobro servira. Znači, ne možete vi sada da spremite neku emisiju gde će oni da se smaraju, jel? Znači, mora da bude nešto što je u njihovom duhu, nešto interesantno, nešto onako, kratki kadrovi, znači puno priče, onda neka animacija, tako dalje. Znači, tako neki savremeni školski edukativni obrazovni program koji bi im verovatno privukao pažnju, jer morate nešto drugo da ponudite da bi ih makli sa tih zvezdica i zvezda i parova i, mislim, ostalih. To je stvarno jezivo što gledamo na televiziji, da ne pričamo o tome kako ta, znači, i taj program, ako ga ima, taj školski program ne prati gradivo, recimo, iz škole. Znači, to je skroz onako, sećam se kad smo mi bili mali, pa mi smo mnogo toga naučili iz tog školskog programa koji je bio. Sada toga, nažalost, vrlo malo ima i te emisije su dosadne, prilično, nisu urađene na taj neki savremeni način koji bi mogao da privuče decu. I deca onda, naravno, su zaokupljena nekim drugim stvarima. I inače se sve vreme ide nekom linijom manjeg otpora. Oni inače sami idu tom linijom manjeg otpora, onako žive onako u nekoj Google varijanti
primaju puno informacija, to su informacije koje, da, zdravo onako, otišle informacija, da, pošto jel da bi nešto zapamtili, moraju da ponove to u roku 24 sata. A što je najgore, dječice bivaju alijenizovane, ne uče se stvarnim iskustvima, već alijenizaciji. Da, jeste, oni uopšte, mislim, sad, i oni kada tako i uče nešto u školi, tu uopšte nema, recimo, i počeo od toga, jel? Nikakve neke prakse, neko onako ogledne nastave, na primjer, ili da oni sami nešto, da su sami doživjeli, pa da pričaju o tome, da ne, to je tako sve, ta neka kratki rezovi varijanta, i onda je to zaista pogubno za njih, ali ne znam, tako je vreme, nažalost, tako je vreme, ali mi kao društvo moramo da napravimo dobru strategiju da decu odvratimo od toga i mlade. Međutim, eto, baš se nešto po tom pitanju i ne dešava. Vi ste inicijator, pokretač prvog festivala za dječiju književnost. Vi se bavite promocijom dječije književnosti. Zaista ste posvećeni u tom naporu da taj vid stvaralaštva dobije puni izraz, kako institucionalni, tako i medijski i književni. Zanima me, otkud ta inicijativa i da li je taj vaš napor naišao na dobar odziv u lokalnoj zajednici? Pa ja sam, sam taj strah gledajući, radeći sa decom i gledajući kako deca u stvari ništa ne čitaju. Ali opet sa druge strane, postoji veliki broj deca koja su vrlo nadarena, talentovana, interesantna, imaju potencijala, ali nemaju gde da se iskažu. Znači, njima se nije data niti mogućnost, niti prostor. Zato što je bitnije da sad to dete ode tamo na neko takmičenje muzičko, ja, nego da recimo stvori recimo mogućnost da se ozbiljno bavi muzikom i da se forsira neki, recimo, pevanje u muzičkoj školi ili tako nešto. Znači, uvek deca po svojoj prirodi jesu onako pogodna za obradu. Oni svi imaju određene talente tako u ranom detinjstvu i svi su zainteresovani, pogotovo za umetnost. Međutim, vremenom to zamre kod njih i zato što se ne razvija, zato što o tome niko nije posvetio pažnju, niko nije ukapirao da tamo neki dečak ume lepo da piše, niko nije ukapirao da neka devojčica tamo ume lepo da glumi, da tamo neka ume da peva. I onda dete onako postaje zatvoreno samo u sebe i najlakše mu je da se posveti, naravno, tapkanju po ovome, telefonu. Protraći svoj talent. I onda je tako iz tog nekog razloga, jer ja radim dakle sa decom i tu ima zaista puno talentovane dece u dramskom studiju i oni su pisali tako neke priče i pesme i onda je meni palo na pamet da u stvari bi mogao da se organizuje taj festival koji se zove Male morske pjesme i priče. I samog naziva vidimo da je to jedan morski festival koji se bavi, koji se bavi književnošću, ali su u pitanju, dakle, deca. Dakle, deca pišu, deca se pojavljuju kao pisci. Tom festivalu koji je trajao 3 dana, njemu je prethodio konkurs koji je objavljen po školama Budve. I zaista sam iznenađena kako je veliki odziv bio. Mnogobrojna deca su pisala i stvarala, tema je bila more, pisali su kratke priče i pesme o moru. I ja sam zaista oduševljena, preko 100 i nešto dece, znate šta znači da naterate, vi danas ne možete da naterate nekoga da nauči jednu lekciju, a kamoli da 100 i nešto dece piše o moru. Onako, zato što im je učiteljica na času rekla, ajde da pišemo o moru, postoji jedan festival, pa ćete kao učestvovati ko pobedi na tom festivalu. Onda smo dobili te radove onako u originalu, u rukopisu. I to je bilo tako, to je toliko bilo interesantno. Ja sam sačuvala sve te pesme i zaista su toliko maštoviti, toliko interesantni. Baš sam bila srećna, a više sam bila srećna što sam njima pružila tu mogućnost da oni osete radost stvaralaštva. I jer su oni zaista bili presrećni. Onda kad je u toku trajanja tog festivala, pisci su obilazili škole. Dakle, bili su Dragane Kršenković-Brković, Dejan Đonović, Velimir Ralević i ja.
I onda smo obilazili škole, a zatim je održana radionica pisanja. I na toj radionici pisanje je došlo preko, to je isto bilo, znači, ono, ko je hteo mogao je da dođe, preko 50 dece je bilo. Znači, to je zaista ovako, bilo vrlo afirmativno za njih, a veliko zadovoljstvo i za mene i za sve, za celu tu, znači, ekipu ljudi koju sam ja okupila oko sebe, sa kojim sam napravila taj festival. Tako da smo zaista bili zadovoljni postignutim rezultatima, onda smo dodelili nagrade, onda je tako to sve bilo. Imali smo jedan dan, plovili barkom, to je, taj dan se zvao Jedro od knjige, znači naša književna barka je plovila, pa je tu na barci bio održan taj književni čas sa piscima. Deca su bila takođe vrlo zadovoljna svime time i tako da je, sam zaista srećna. Nije se li vaša inicijativa na dovoljno dobar odziv lokalne zajednice? Da. Jer znam da imate ambicije da festival poprimi regionalni karakter. Da, ja se nadam da će tako i ostati. Ja sam zaista bila prijatno iznenađena. Koliko imaju sluha za to? Imaju sluha. Ja sam zaista toliko bila iznenađena. Nama su, dakle, sva vrata bila otvorena, šta god je trebalo. Dakle, ljudi su pomogli u svemu. Tako da je, u stvari, sa vrlo malo sredstava je napravljen jedan dobar festival. Turistička organizacija nam je odmah prihvatila da bude, da nam pomogne u smislu spavanja i smeštaja pisaca. Oni su nam uradili promo materijal i tako dalje. Sada da ne nabrajam koje je sve posebno, ali dakle, bili su uključeni turistička organizacija, opština Budva prvo, zatim turistička organizacija, zatim Morsko dobro, Mega Market je donirao neke lanč paketiće, Akademija znanja je dala prostor za održavanje tog festivala. Škole su odmah prihvatile saradnju, znači pošto sam obavila razgovor sa direktorima škola i oni su odmah, naravno, pristali na sve to. Nastavni kadar, profesori maternjeg jezika i učiteljice takođe. Tako da i cela ta zajednica lokalna je bila uključena u taj festival. Znači, veliki deo ljudi je bio, veliki broj ljudi je bio uključen u festival i svi su nekako bili onako zadovoljni i srećni, bili su komentari, odlično, nešto se dešava kreativno za decu, super, baš je onako sve proteklo u najboljem mogućem redu i ja se nadam da će taj festival zaživeti, jer evo, videlo se da može, znači, nadam se da neće biti gore od ovoga, a da će biti bolje i da će svaki naredni biti bolji i da i volela bih da to da pređe okvire Budve, da se proširi po celoj Crnoj Gori i da postane možda čak i regionalni. Jer takvih festivala ima puno u Bosni i Hercegovini, u Srbiji, u Hrvatskoj. Znači, tamo imate po desetak tih festivala književnih za decu, gde deca pišu i stvaraju. Da. Ovde u Crnoj Gori mi imamo taj festival pod Starom Maslinom u baru, ali tu dolaze pisci. Znači, pisci dolaze, nisu deca. Odrasli, tako da. Da, jeste. A onda imate isto jedan konkurs za ove limske večeri poezije. Tu se isto deca pišu. Ali je to vezano za taj, znači, festival, a ovo je prvi onako samostalni da je samo za decu vezan i da, u stvari, pisci dolaze tu zato što žele da budu sa decom, ne da bi dobili neku nagradu. Znači, tako da nisu pisci oni koji su nagrađeni, deca su tako koja su nagrađena. I to je onako, ja sam se sve vreme vodila rečenicom da dete koje čita postaje čovek koji misli. I to ako smo, u stvari, svi mi koji smo organizovali taj festival uspeli da motivišemo neko dete da posle toga pročita jednu knjigu, mnogo smo uradili. Jer da naterati danas dete da pročita knjigu je stvarno sizifovski posao. Zaista. Radmila, vi ste jedna višestrana ličnost i to sam vidjela baš na osnovu vaše biografije. Dakle, pored toga što se bavite režiranjem pozorišnih predstava, vi ste i profesor književnosti, srpskog jezika i književnosti. Da. I glumica ste, pišete pjesme i kratke priče. Napomenula sam već, i za vas su nekoliko knjiga. To su knjiga Male morske i obalske priče, da. Prizrene stari grad. To je knjiga o vašem zavičaju, o kome ćemo popričati, nadam se, malo kasnije, ako budemo imali vremena, a skoro je izašla u prodaju, odnosno iz štampe skoro izašla i vaša najnovija knjiga Pokloni se i počni, koja obuhvata 7 drama za djecu. Nedavno je bila i promocija i nominovana je za
najbolju regionalnu nagradu Mali princ. Da. O kakvim vrijednostima govore vaše drame i priče za djecu? Pa ja uglavnom kada pišem za decu imam stalno na umu to lepo ponašanje. Mislim, ne u smislu sad lepo ponašanje, ja kao sedim kulturno i tako to, kao kulturno se ponašam sa stolom i tako. Nego, znači, jedno fino vaspitanje, dakle, ljubav i znači, odgovornost istovremeno, ali i odgovornost. Znači, to su neke smernice na kojima bi dete trebalo da se vaspitava. Jer ako mu date previše ljubavi, mislim, šta ste uradili? Dobili ste jednog razmišljenog egocentrika. Ako je sad sa previše odgovornosti, opet nije dobro samo odgovornost bez ljubavi. Jel? Tu posle imamo niz drugih emotivnih lomova kasnije kad dete poraste. Tako da se u tome svemu mora naći neka određena mera kako vaspitati decu. I ja, moje se drame i sve ono što pišem za decu uglavnom imaju taj optimistički kraj i pouku da, znači, ljubavlju, jednom iskrenom ljubavlju prema svemu što volimo i svemu što radimo možemo da ostvarimo sve ono što želimo. Mislim, ja zaista generalno imam taj stav da ljubav prema onome što prema osobi, prema dakle, onome što volimo i tako dalje, pokriće sve i da je ona, znači, glavni generator svega, jer kako bi inače i funkcionisali, to je neki najviši naš nivo, jel, našeg poimanja i našeg doživljaja sveta oko sebe. Dakle, to je, naravno, dosta skrenuto i zaboravljeno i kad pričamo tako o ljubavi, izgledamo onako patetični i smešni, kao sad ljubav, kao koje spominje ljubav, ali zaista je tako. Znači, nažalost, tu pod ljubavlju podrazumevam ljubav prema porodici, prema deci, prema roditeljima, prema poslu, znači, uopšte jedna unutrašnja duhovnost koja je potrebna svakom čoveku da bi mogao normalno da funkcioniše, naročito danas u ovim turbulentnim vremenima. Znači, moramo da budemo usklađeni sami sa sobom. I sad ako dete ne usmerite pravilno u smislu da ima, da zna šta je šta od ranog detinjstva, ona će kasnije postati jedna haotična osoba i na njega će svako moći da ima uticaj. Znači, dete mora da ima svoje određene stavove i da ima svoju, znači, onako neki paradigmu, nešto, znači, moralnu i duhovnu vertikalu, koja će mu, naravno, kasnije pomoći u životu. Tako da, eto, u mojim dramama je uglavnom ta neka ljubav, vaspitanje kao neka osnova i drugarstvo, naravno, tu isto potencira kao osnova na kojima svako dete treba da gradi svoju budućnost. Znam, baš i pročitala sam da su se vaše drame izvodile na Kotorskoj i Budvanskoj kulturnoj sceni i da su skoro uvijek izmamile osmijehe roditelja i publike, da su roditelji jako zadovoljni. Jeste. A i dobijali ste nagrade više puta. Da. U čemu je osobenost dramskog stvaralaštva u odnosu na književno? Je li teže napisati dramu ili priču? Pa teže je napisati dramu. Teže je napisati dramu. Drama kao predstavi neki onako... Ima radnju, zaplet. Da, mislim, cijelu scenografiju. Da, o puno stvari morate da vodite računa kad pišete dramu. Iako kao vi ste, jel, samo tu drama me je kao zastupljena, samo tekst je zastupljen. Ali vi morate u svojoj glavi da napravite tu pozadinu, tu scenografiju da imate u svojoj glavi kada pišete dramu. Jer, znači, morate vi u glavi da imate opis da bi mogli da napišete dramu. A onda ne pišete to, ne stvarate opis, nego samo rečenicu. I na osnovu te rečenice, znači, morate sve to da prikažete. I gde se ta osoba nalazi, šta misli, kako se osjeća u odnosu na, kako u odnosu na druge reaguje i tako dalje. Tako da je dijalog jedna izuzetno teška forma. Onda tu dolazi do menjanja, nije uvek onako kako ste napisali. Nekako kad pišete priču, ponese vas ta misao koju imate u glavi, onda pišete i to tako ispadne uglavnom dobro i nema puno korekcija osim nekih možda pravopisnih i tako nekih sintagmi ili tako dalje, da se to nešto sredi. Uglavnom ta ideja vodilja koja vam je bila, ona vas vodi. Međutim, u drami imate situaciju da vi stvarate likove
i da se sami iznenadite kako je taj lik sad otišao. Znači, u toku pisanja vi možete, čak i dešava se, recimo meni se dešava da u toku pisanja lik neki koji sam osmislila kao kakav treba da bude, da on maltene sam u toku pisanja počne da živi za sebe i nekako mi je sad kao, nije mi više logično da on to kaže, jer se kao promenio kao karakter, pa kao da odem neku drugu rečenicu. Znači, to je stvarno vrlo, ali je mnogo interesantno pisati drame i ja sam presrećena što imam tu mogućnost da se na taj način iskažem, i naročito sam zadovoljna zato što te drame deca igraju i onda te drame mame, ne sad da bi kao sad te drame, sad kao moje drame, pa se igraju, mada i to bitno da drama ne bude samo napisana, nego i da bude igrana, jer šta smo uradili ako nije igrana, ali je mnogo bitnije kakvu reakciju izazivaju te drame kod dece, a skoro gotovo uvek izazivaju smeh, onda da pažnju, onako, baš onako su i veseli, srećni, onako razdrgani kada odgledaju dramu. I ja sam zadovoljna i time kako deca interpretiraju te drame, a i kada gledam, kada neko, recimo, profesionalni glumci uzmu pa rade te drame, kako oni to rade, to je posebno interesantno gledati kako drugi radi ono što ste vi napisali, a vi ste kao imali neku viziju kako se to radi, a sad neko drugi tu vašu viziju kao, aha, može i ovako, to je baš onako interesantno. Šta vam donosi knjige Male obalske i morske priče u odnosu, odnosno, pardon, šta donosi novo knjiga Pokloni se i počni u odnosu na ovu drugu knjigu Male obalske i morske priče? Male morske i obalske priče su kratke priče, a Pokloni se i počni su dramski tekstovi za decu, i tu je ta, znači, osnovna razlika. Ove Male morske i obalske priče su dugo pisane dok su još moja deca Anastasija i Vasilije bili mali. I onda smo tako, kad god bi otišli na plažu, oni su imali tako svoje, da kažem, bisere. I onda sam ja to beležila i od toga je nastala kasnije knjiga. To su u stvari glavni likovi, su tu Anastasija i Vasilije, odnosno Anja i Vaki. Sad ovde Pokloni se i počni je skup ne samo njihovih dogodovština, nego i, dakle, dosta veliku inspiraciju sam imala i radeći sa decom u dramskom studiju. Tako da je tu isto neka, proširio se taj spektar delovanja dece na mene. Tako da je tu sad zastupljeno na mnogo drugačijih likova i drugih ideja. Mada su opet meni deca, dakle, i moja večna i ova inspiracija. Večita inspiracija. Ja sam tu i te, recimo, tu nagrađenu dramu koja je dobila nagradu drugog programa Radio Beograda za najbolju dečiju dramu Razmoženko Bole. Dakle, nije mi bilo teško da se inspirišem, pošto sam imala već primer u svojoj okolini jednog razmoženka. Tako da je tu zaista, eto, sve tako Obuhvaćeno, jeste. Sav njihov uticaj na mene, koliko god je delovalo da ja, u stvari, i koliko god jeste tako da ja radim sa decom, ja edukujem decu, ja imam uticaj na decu, ja vaspitavam svoju decu, vaspitavam tuđu decu, ja imam tu vrstu odgovornosti. Sa druge strane, ja sam mnogo, mnogo dobila isto od njih. Znači, tu je ta, i to se vidi kroz te drame. I opet smo mi, znači, ja sam njih nečemu naučila, oni su mene inspirisali da nešto napišem, pa sad opet oni igraju tome što sam ja napisala, pa će oni dobijaju nagrade i tako dalje, učestvuju u stvari u neki svoj svet, i tu se tako vrtimo, u jednom smo kreativnom krugu koji se onako sve više i više širi, i to je zadovoljstvo samog toga rada i stvaranja. Jer, pošto s obzirom da sam završila i dramu, i glumu, i književnost, baš mi onako sam zadovoljna jer sam se pronašla u tom nekom pisanju tih dramskih dela. Kada već pominjate glumu i književnost, vi ste porijeklom iz Prištine, tamo ste i završili... Iz Prizrena. Iz Prizrena, izvinjavam se. A u Prištini ste završili Filološki fakultet i Akademiju umjetnosti. A u Budvu ste se doselili zbog ratom tada pogođene Prištine, ili tako. Možda bi bilo dobro prokomentarisati tu situaciju, kako vi doživljavate Kosovo i Metohiju danas, i ako možete da nam kažete nešto o vašoj antologiji Prizrene, Stari grad. Ja sam došla da živim u Budvu posle bombardovanja.
I zaista mislim da sam napravila pravi izbor. Jer mi smo posle bombardovanja mogli da odemo, pošto smo već prograni sa svojih ognjišta, mogli smo da odemo svejedno i bilo gde ćemo otići da živimo, kad već nismo tu, odakle smo, jel? I kad smo već morali da se presađujemo, onda, ali sam ja došla ovde u Budvu i zaista sam presrećna jer su mi se ovde rodila oba deteta. Dakle, ovde sam tu svoju kreativnost umetničku maksimumu ispoljila. Dakle, dobro sam prihvaćena, vrata su mi malte ne ono svuda otvorena i tako dalje. Dakle, da zaista uživam u samoj Budvi, u njenim lepotama. Srećna sam iz tog razloga što sam sa nekih prizrenskih zidina iz doba Bizantije došla ponovo na neke stare zidine iz doba te antike i tako dalje. I dakle, nekako me je, sad kad malo bolje razmislim, eto, kao da mi je suđeno da živim u toj nekoj prošlosti, u nekoj urbanoj prošlosti. Dakle, ja zaista volim Budvu u smislu da je posmatram ne ono savremena minimalistička arhitektura sa mat staklom i tako nekim mermerom, nego je posmatram onako da volim taj njenu tuđu patinu tata i to što ona ima, a zaista ima puno toga. Nažalost, nije eksploatisano onoliko koliko treba i koliko može, jer može da se napravi od Budve jedan zaista onako kulturno-istorijski centar čitave jedne regije, ne samo Crne Gore, nego i šire. Međutim, više smo okrenuti nekim drugim stvarima, hotelima, turizmu i tako dalje. Mada je ona zaista jedna neiscrpna riznica istorije i ovde zaista ima i puno istorijskih spomenika i svega i tako dalje. I mislim da bi možda eto trebalo više raditi na tome da se u tom smislu forsira. I sad iz jednog starog grada u drugi stari grad, ja sam rodom iz Prizrena i to baš sam sa tih nekih prizrenskih zidina iz dela grada koji se naziva Potkaljaja. I ponosna sam na svoje poreklo. Ponosna sam jer su moji preci od vekovima unazad, znači živeli u toj istoj kući u kojoj sam se ja i rodila, u ulici Svete Nedelje. Opstajali su toliko vekova i toliko godina i unazad i tako dalje. Međutim, situacija je bila tako da svi znamo šta se desilo i da smo morali da odemo sa Kosova. Vi ste praktično svjedoci tog jednog ubilačkog vojnog akta gdje su praktično bili pogađani danima i nedeljima civilni objekti i civili. Čini se da se u Crnoj Gori preko noći je zavladala ćutnja, kako u političkim, tako i medijskim krugovima. Svemo što se dešavalo na Kosovu i Metohiji tada. Kako vi doživljavate to prečutno aboliranje u Crnoj Gori NATO vojne alijanse danas za patnju koju su izazvali na Kosovu tada? Za patnju i smrt. Znači, mi smatram da ne smemo da zaboravimo, ali generalno smo narod kratkog pamćenja, tako da to mene uopšte ne čudi, to što se sve brzo zaboravlja. Mislim, taj neki, a to je sve iz razloga zato što ne postoji moralni stav, neka moralna vertikala o tome i tome. I dakle, ne postoji onako granica dokle sa nečim možete da idete i u okviru čega možete da funkcionišete i tako dalje, nego je sve dozvoljeno. I onda kad je sve dozvoljeno, onda svako može i da zaboravi i da prekriži i kao da ništa nije bilo i tako dalje. A neophodno je, znači, nije neophodno, mislim, svakome po savesti, ko ne želi da se seća, ne treba da se seća i ne mora da se seća, niko nikoga ne sili ni na šta, ali generalno treba da postoji taj stav da, znači, ne smemo da zaboravimo žrtve, ne samo Kosova i Metohije, nego i ranije žrtve koje su se dešavale, pa prvi svetski rat, pa koliko je ratova bilo na samoj teritoriji Crne Gore, o kojima su niti deca uče, to nema toga u udžbenicima, nema. Znači, istorija se,
istoriju pišu pobednici, ona se menja, ali postoji nešto što je činjenica. Činjenica je da je to i to bilo, jel, da su se neke stvari dešavali i mi tu koliko god želili da zatvaramo oči pred nečim, ne možemo jer šta ste uradili, to će ipak izbiti kad tad na površinu, pa ćete vi biti odgovorni zbog toga što ste zatvarali oči. Mislim, vreme je njeguševsko, neko je gore, neko dole, pa je to obrnuto i tako dalje, ali stvari postoje kao znači, činjenice koje su se dešavali i ne treba ih skrivati i ne treba se plašiti ničega. Mislim, to je, dakle, postoji taj neki period. To se vidi po svemu, mi tako lako, onako kao, e, sad nećemo više socijalizam, sad nećemo komunizam, sad nećemo demokratiju, sad nećemo, znači to je to sve tako ovako. Ajmo malo ovaj period, malo ovaj period, onako, prolazimo kroz faze, kako kome šta odgovara, tako dalje. To je tako jedna, zato što ne postoji neki čvrsti stav o nečemu, nego tako dozvoljavamo da se njišemo levo desno, kako nas ko nosi, gde su naši lični interesi, nešto drugo je prioritet u odnosu na, znači, na tu neku strategiju generalno koja treba da postoji i onda može da se zaboravi i tako ništa, opušteno. Da li je Kosovo po vama danas dobro mjesto za život? Za život? Posle toliko godina, da. Pa ja sam... Kosovo i Metohije. Pa kako za koga i kako gde. Ja sam recimo, sad tu postoji velika, konkretno ja se borim zato da se, pošto su moju kuću spalili 2004. godine, kada su moje kuće iznad Bogoslovije u Prizrenu i tad kad su gorele crkve Bogoslovije i sve ostalo i sve ostale naše, znači, svetinje. Da, gorila je moja kuća i spaljena je, ali ja sam dakle, se uspela da se izborim da uđem u taj program za obnovu kuća i to se sad dešava u Prizrenu, obnavljaju se kuće i neki ljudi su počeli da se vraćaju, iako tamo ima tako 13-14 Srba, ali eto, znači sama ta činjenica da ljudi žele da imaju i dalje svoje ognjišta tamo gde su bila, da ponovo imaju te svoje kuće i to, znači govori o tome da ljudi to nisu izbrisali, da nisu prepustili zaboravu i da naravno žele da se vrate tamo odakle jesu. I sad imate recimo situaciju da u Prizrenu je, tamo možete da odete, to je jedna multinacionalna sredina, tamo ne žive samo Albanci, nego i Turci, Muslimani, Bošnjaci, tako dalje, Romi i ostali. I prilično je onako, ja sam par puta bila i ni na kakvu neprijatnost nisam naišla, ni putujući znači, kroz Albaniju idući do Prizrena, niti je tamo. Jer nekako nisam ni išla sa nekim strahom zato što sam odlazila u svoj grad. Ja. Imate razne, i mnogi ljudi su čak i odavde iz Crne Gore išli pa su videli Prizren, pa su videli koliko je Prizren lep, tamo su crkve i obnovljena je Saborna crkva Svetog Đorđa, Sveti Arhanđeli se obnavljaju, Bogoslovija je obnovljena, znači imate te đake koji tamo uče i tako dalje. Tako da bi recimo tu vidim kao neku, taj grad vidim kao neko mesto gde bi recimo ponovo mogli ljudi da žive i gde je lepo živeti, zato što je sam po sebi grad vrlo bitan i lep. Ali postoje druga mesta gde je to znači, rizično, kao što je recimo Đakovica gde je skroz onako ljudima zabranjeno čak i da dođu da zapale sveću, da kad su zadušnice. Žalostno. Dodano groblje, da, i tako dalje. U Prištini takođe ima vrlo, vrlo malo Srba. Postoje te naše enklave gde isto možete da, gde može da se živi i tako dalje. Kosovo i Metohija su uvek dobro mesto za život, zato što kako god da je vreme, tamo je nekako matrica srpskog bića, tako da onaj ko to osjeća kao nešto svoje, njemu će uvek dole biti dobro. Odete, recimo, na kraju krajeva, tamo su naše najveće duhovne svetinje i tamo je onako centar našeg pravoslavlja. Tako da je to, iz toga mislim da će se vreme promeniti i da će ljudi vremenom početi da se vraćaju i da će se ponovo naseliti. Uopšte ne smatram da je to, mislim, ta priča da je izgubljena i tako dalje. Na kraju krajeva, naša je dužnost da čuvamo ono što je, i obaveza nam je da čuvamo to što je naše, bez obzira u kojim okvirima, bez obzira kako se zvala
država u kojoj je taj grad ili kako se ili koja stranka vlada tim gradom ili mislim tako to su neke prizemne i ništavne stvari koje su prolazne. Ljudi treba da se okrenu toj nekoj duhovnoj nadgradnji i duhovnoj vertikali. I duhovnoj obnovi. Da. Jer sad ako vi sad isterujete neku svetsku pravdu, gde ste? Znači, niste nigde. Jer to te, nažalost, vreme je tako da je toliko tih mračnih sila zastupljeno, jel, da ne možete nekako da isterate ono svoje. Ali postoji ta neka, ajde da kažem, božanska pravda, jel, to nešto duhovno što nas tera da ipak, bez obzira na sve, iako znamo kako je, znači, pa znamo da, recimo, sad tamo u Prizrenu, recimo, ne žive Srbi, znamo, ali jer nas to sprečava da mi radimo na tome da to ne zaboravimo, da to negujemo, da to čuvamo. Najmanje što možemo da uradimo jeste da pričamo o tome i da prenesemo generacijama koje dolaze i da im objasnimo da nije baš sve kako pišu njihovim udžbenicima, da tamo nikada nisu živjeli neki drugi, nego su neki drugi živjeli, mislim da ne citiram rečenice, nego jednostavno da postoji druga strana i da znači da to pamćenje na kraju krajeva niti može neko da vam oduzme, niti da vam neko izbriže, to je to nešto što je u vašem duhu i u vašem biću i od toga se ne treba odricati, naravno, bez obzira ko dođe na vlast, jer mislim i u samom Prizrenu, mislim, vladali su, sad ja sam se konkretno zakačila za Prizren, zato što je odatle se, pa su vladali Bugari, vladali su Turci, vladali su Srpska srednjovekovna država, Albanija je takođe, kad je bila, Prizren je bio pod Albanijom, ali uvek je to, ali se znalo, znači, da su tu neki koreni i da su tu neke crkve i neki manastiri i tako dalje i to je ono što je bitno, to da ne prepustimo ništa, da ne prepustimo stvari zaboravu i da ih se lako ne odričemo. Koliko ste taj imperativ duhovne obnove pretočili u vašu antologiju o Prizrenom? Da, ja sam uradila antologiju Prizrene stari po rečima pesme Alekse Šantića. Dakle, zajedno sa svojom prijateljicom Lelom Marković, koji je takođe pisac i živi u Beogradu, i ja i ona smo čak i školske drugarice, isto smo generacija, i na sajmu knjiga 2010. godine, kad smo se sreli u Beogradu na promociji moje knjige ljubavnih pesama Ne tražim da znaš, ja sam došla na ideju da uradimo jednu knjigu gde će biti zastupljeno sve ono što je napisano o Prizrenu od 14. veka do današnjih dana. I onda smo, to je bio jedan onako veliki posao, bukvalno posao, jer smo tragali za tim ovim pesmama, pričama, panoramama, nekim čak i istorijskim činjenicama i tako dalje. Znači, otprilike sve lepe reči koje su se napisale o Prizrenu, mi smo uspeli da eto nekako prikupimo i da napravimo donekle selekciju i da objavimo u ovoj antologiji Prizrene stari u izdanju Književnog društva Kosova i Metohije i Panorama iz Zavičke kuće iz Prištine, koji je sad u Kosovskoj Mitrovici. Dakle, i zaista sam ponosna jer mi je ova knjiga u stvari, kako kaže Ivo Andrić, svaki čovjek je dužan svome zavičaju. Ja sam, eto, ako ne mogu bar ovako fizički da budem prisutna tamo, duhovno sam jednim delom, većim delom svoga bića uglavnom prisutna i pratim i sve i šta se dešava i tako dalje, i nekako mi je onako grad u srcu. Moja majka, koja se takođe bavila pisanjem, je napisala jednu knjigu Prizren u srcu i tu su bile sve te pesme i priče o Prizrenu. Ja sam, želeći da to da sakupim, onda mi je to dalo podstrek i ideju da ne samo to što je ona napisala, nego i sve ono što su drugi napisali stavim u jednu knjigu. Ali to je bilo prosto neverovatno kako su se stvari dešavale onako i otvarale, jer ja sama nisam znala koliko toga lepog je napisano o Prizrenu. I možda da nisam ušla u ovaj poduhvat nikada ne... Dobro, ja sam znala da je Branislav Mušić pisao, da je Aleksa Šantić pisao i tako dalje, ali to skoro da ne postoji ni jedan ovako značajni pisac srpske književnosti da nije napisao nešto o Prizrenu.
iz razloga što je Prizren zaista jedna neiscrpna riznica, jedna duhovna vertikala i on je u stvari jedna, pogotovo posle 2004. postao onako simbol našeg duhovnog stradanja i mnogi su, čak i ako nisu bili tamo u Prizrenu, to doživljavali kao neku simboliku, jel, onako, gde bi mogli da iskažu svoj stav kroz pisanje o Prizrenu, o Bogorodici Ljeviškoj, o svetim arhanđelima, znači manastiru cara Dušana i tako dalje. Tako da sam zaista, knjiga je naišla, knjiga je bila odmah u trenutku, onako, u 600 primjeraka štampana i sav tiraž je otišao, tako da mi imamo, i nas da imamo po nekoliko primjeraka još kod sebe i ja se nadam da ćemo uskoro krenuti sa neki, i sa novim izdanjem, jer zaista ljudi traže traže knjigu. Upravo sam to htjela da vas pitam, šta možemo očekivati od vas u narednom periodu? Ja sad radim trenutno na zbirci pesama, pošto ja sad objavila sam tri knjige za decu i jednu knjigu lirskih pesama. Sad sam pripremam tu novu zbirku pesama. Ja se nadam da ću, ako ne u toku ove, možda u toku sledeće godine objaviti. I možda još jedno izdanje ove antologije Prizrene stari, tako da je to... Sada ne pišemo tako često, imam neke druge obaveze, okupljena sam nekim drugim stvarima, ali i ne pišemo onako svakoga dana pomalo, nego uglavnom sam onako pisac inspiracije. Kad me onako stretni inspiracija, onda sam u stanju da tri dana samo pišem i da ne radim ništa drugo. Ali evo sad smo u nekoj drugoj fazi, mada pripremam te pesme koje su još od pre i voljela bih da one budu takođe objavljene. Radmila, bilo mi je zaista drago da ste bili moji gosti i uopšte gost ogledala. Hvala vam najljepše na ovom gostovanju i na knjigama koje ste mi donijeli. Ja i za vas takođe imam knjigu Srpske književne zadruge Mihajla Miniće, izvolite. Divno, hvala. Želim vam puno uspjeha, daljem radu, samo da nastavite tako, pa se nadam ćemo se i drugim prilikama vidjeti. Hvala i vama, bilo mi je zadovoljstvo, zaista. Poštovani gledalci, to je bila Radmila Knežević. Zahvaljujemo se takođe hotelu Astoria na gostoprimstvu, a vas pozdravljamo do narednog viđenja. Do viđenja.